Ja stvarno ne znam šta je bitnije u jednom društvu od obrazovanja, zdravstva ili nege. Za nas su to potpuno najbitnija pitanja i ona moraju da dobiju centralno mesto u svim izveštavanjima i moraju da dobiju centralno mesto prosto u nekom društvenom dijalogu. To šta se dešava kod nas jeste da smo mi u jednom konstantnom opadanju kao društvo. Mi smo u jednoj potpunom rastakanju ovih sistema i prosvetnog i zdravstvenog i generalno svakog drugog, ali možda su ovi najbitniji. I čini mi se da, zato govorimo o ovoj prilici, nekako da se otreznimo, da vidimo gde se nalazimo, da pogledamo da li, evo, dosta se govori o ovoj nastavi online, kako to izgleda, jel to je ono što treba da bude za našu decu, jel mi to hoćemo, jel tako treba da izgleda jedan program koji treba da pomogne našim to mladim ljudima da postanu pravi ljudi kada jednom stupe u zajednicu. Ja mislim da nije, mislim da bi trebalo da mnogo više ulažemo. Ti ljudi koji rade u tim službama, taj ceo sistem se drži na njima. Mnogo ih kritikujemo, a u stvari oni su ti koji uprkos tom rastakanju, uprkos jako lošim i štetnim odlukama ljudi na vlasti, uspevaju da taj sistem održe.